Da li ti znaš šta je to benzin? Znam. Šta je? Za benzinsku pumpu kada automobili nemaju više goriva. Dobro, znači uz pomoć nje oni Voze. voze. A šta je to država? Tamo gde se nešto drži. Nešto jako važno. A pribor za jelo? To šta ćete da naručite za jelo. A reci mi šta je to? Šta radi matičar? On čuva mace. Odlično. A šta je to prezime? Kada kao imaš neko prezime da ako kažeš Stefan Gačić ili Uroš Gačić ili Marko Stefanović, tako to može. A šta je karakter? Kada neko stvarno dobro ume karate. Aha, a šta je to pubertet? Kada neko čuva bube. Bube. Pubertet. Kada neko baca bube. A šta je to aerobik? Kada si baš aerobičan. A šta to znači aerobičan? Pa, da si neki pravi umetnik. Kao pravi umetnik jedan. A gde se nalazi Amerika, znaš li? Blizu Brazila. A čemu služi kompjuter? Da se radi na njemu nešto. Šta? Pa, da šalješ poruke i tražiš nešto malo na internetu. Tako se radi to. A da li znaš šta rade penzioneri? Znam, oni kada kažu neki do vrha, onda kada nemaju goriva automobili, onda kažu ljudi do vrha i onda penzioneri sipaju gorivo. Bravo. Hvala ti puno. Nema na čemu.